Ministarstvo rada je, kao što je načelnik rekao, donelo jednu odluku koja mislim da je zaista već u početku pokazala izuzetno delotvornom. Naime, mi smo 4. februara, jako pričamo o izveštaju za januar, ipak bih rekao jedan podatak koji je interesantan, a to je da smo 4. februara vršili nadzor u popodnevnim satima na teritoriji Pirota zajedno sa sanitarnom inspekcijom, što je isto jedna od ideja da se inspektori rada i sve ostale inspekcije zajedno udruže u borbi protiv sive ekonomije. Mi smo 4. februara vršili nadzor u Pirotu u periodu od 15 sati do 22 i tu smo u 10 nadzora pronašli 6 radnika koji rade na crno. Prosto je to podatak koji pokazuje da su poslodavci naučili da inspektori rade prepodne, što smo i dobili kao konstataciju u jednoj kontroli gde nam je poslodavac rekao, a zašto ste vi došli kad vi samo radite do 2? E, više toga neće biti, inspektori rada, a kako vidim i ostale inspekcije koje zaista sarađuju odlično sa našom inspekcijom, će od februara raditi i prepodne i poslepodne i u noćnim satima, kao što reče načelnik, u 3 smene. Mi smo u januaru mesecu izvršili 80 nadzora iz oblasti radnih odnosa, iz oblasti bezbednosti i zdravlja na radu. Na našu veliku sreću imali smo samo 3 lakše povrede iz oblasti bezbednosti i zdravlja na radu, s obzirom da nije još ni počela građevinska sezona kako bi trebalo da bude, a i očekujemo da se i smanji broj povreda na radu, s obzirom da će kontrola biti zaista pojačana u toj oblasti. Ali smo, s druge strane, od tih 45 kontrola koje smo imali iz oblasti radnih odnosa, otkrili 14 radnika koji rade na crno. Sa 10 radnika poslodavci su zaključili ugovor o radu i prijavili ih na obavezno socijalno osiguranje, tako da, eto, je to još jedan pokazatelj da ćemo mi zaista svim sredstvima i inspektora za rad svim sredstvima pokušati da pomogne u borbi protiv rada na crno i u borbi protiv sive ekonomije. Ono što možda jeste za vas interesantno je da će takođe od meseca februara ovde biti prisutne inspekcije rada iz drugih okruga, da ćemo mi iz Pirota ići i vršiti nadzore u drugim okruzima i prosto to je još jedan pokazatelj da je Ministarstvo rada i država rešila da zaista suzbije što je moguće više rad na crno. Možda zapišite da smo podneli 10 zahteva za pokretanje prekršajnog postupka.